Da li želite da saznate kako da pripremite najsočniji i najukusniji krompir iz rerne koji se bukvalno topi u ustima, a toliko je jednostavan za pripremu da mu niko neće odoleti? Najpre je potrebno očistiti, oprati i iseckati krompir, a u drugu šerpicu sipati vodu. Dodat ćemo krompir u vodu, kao i grančicu ruzmarina i 1 čen belog luka, pa sve staviti da se kuva. Potrebno je da krompir bude skuvan otprilike 70-80% kako bi se postigla savršena mekoća i tekstura tokom pečenja u rerni. A kako bi krompir s polja bio ekstra hrskav, potrebno je da ga ovako protresete nekoliko puta. Samo pazite da niste prekuvali krompir, inače će se pretvoriti u pire. Vidite, ovako bi trebalo da izgleda. U pleh dodajte ulje, pa dodajte mast. Ukoliko želite da izbegnete mast, onda ga zamenite putarom. Prebacite krompir i protresite malo pleh. A zatim začinite po ukusu. Potrebno je da ga posolite ili da dodate suvi začin. Ja ću dodati još 1 ruzmarin kao i malo slatke začinske paprike. A zatim ću dodati i začin za krompir, ovo je mešavina začina i soli i naravno bez bibera ništa. Bacit ću u rernu na 200 stepeni i peće nekih 20 minuta. A zatim ovako malo sve promešati i vratiti nazad da se peče. Još ću jednom da promešam dok ne budem u potpunosti zadovoljna kako se krompir ispekao. Ukupno sam ga pekla nekih 40-45 minuta. Nadam se da ćete uživati u ovom preukusnom krompiru i da će osvojiti vašu trpezu. Ukoliko je tako, molim vas pišite mi i pišite mi koji recept biste želeli sledeće da vidite. Ćao!